Na samom početku, dobrodošli u Pirot, pa ću te odmah pitati ono što obično nas novinar interesuje. Koliko znaš, pretpostavljam da znaš o ovom gradu, ovo je grad sporta, grad košarke i pretpostavljam da su ti motivi bili potpuno jasni kad si odlučio da dođeš ovo. Dobro, pre svega dobro dan i hvala na dobrodošlici. Što se tiče Pirota znam, tako da ne znam, ja sam iz Leskovca i pratio sam dešavanja u opštu sportu u Pirotu, ne samo košarka, već sam i futbal i ženska košarka. Tako da imao sam sreće da prošle godine radim sa trenerom Zoranom Petrovićem koji je ove godine uspeo da uvede Pirot u prvu B ligu. Tako da sam sa njim često u kontaktu i kad je završila sezona, kad je Pirot ušao u viši rang, čuli smo se telefonom, poklopile su nam se ambicije, naravno ambicije za početak su opstanak u ligi. Međutim, ja mislim uz kvaliteta rad i uz publiku koja verujem da je fanatična. Puni halu ovde, da. Da, da. Pratio sam tako da verujem da ćemo biti iznad očekivanja. E sad, ti si, da tako kažem, već dosta odigrao, igrao si u jakim ekipama. Petrović je rekao da je liga izjednočena. Neću da te pitam gde nam je mesto, ali da ne odigramo jedno leto. Sigurno da nećemo jedno leto. Ja u svoje lično ime mogu da obećam jednu veliku borbu i za što da ne, visoki plasman. Liga jeste ujednačena. Mislim da će prednost biti domaći teren. Očekujem stvarno, kao i dosta što je bilo, veliku pomoć sa tribina i da ovde ne gubimo bodove. Tako što tiče igranja na strani, mislim da će trener Zoran Petrović to ekipu lepo da spremi i mislim da neće nikakvih problema. Imaš iskustva, igrao si u jakim timovima? Igrao sam prvu ligu sa Zdravljom iz Leskovca, igrao sam B ligu dugo godina sa Kosjerićem, jednu godinu sa Jagodinom. Ove godine takođe prvu B ligu sa Kosjerićem, ušli smo u viši rang, prva liga, međutim ambicije nam se nisu nešto poklopile, dobio sam poziv Pirota i evo, tu sam. I evo, dobrodošao. Bolje vas našao. Ajde, neke srećne. Hvala puno.